Ništa, ja bih prvo da se zahvalim kolegi na lijepim riječima. Što se tiče same utakmice, Voždovac izašao s jednom formacijom sa pet igrača u zadnjoj liniji, koja nam je dosta zadavala problema. Nismo pogotovo u prvom poluvremenu uspjeli da stvorimo neke izglednije šanse, osim šuta Jovića. Dosta smo se mučili, ali nije bilo lako, zato što se Voždovac izvanredno postavio, izvanredno se branio. U drugom poluvremenu imali smo dvije, tri šanse koje nismo iskoristili i utakmica je mirisala na 0-0, ali srećom postigli smo taj prvi gol veoma srećno. Drugi, kao što kolega kaže, je došao kao posljedica toga što je već bilo sve riješeno i mnogo sam zadovoljan sa ponašanjem i zalaganjem svojih igrača danas i mislim da su prosto tu sreću koja nas je pogledala zaslužili svojim zalaganjem. Tajna je u dobrim igračima i da nemamo dobri igrači stvarno ne bi mogli ovo da radimo. Ja sam nekada rekao definiciju dobrog trenera. Dobar trener je onaj trener koji s dobrim igračima napravi uspjeh. Sa lošim ne može nikog da napravi. Znači, oni su najzaslužniji za ovo i mislim da smo napravili jednu sasvim solidnu ekipu koja ima svoju budućnost, ima dosta mladih igrača, ima nekih koji sjede na klupu, a zaslužuju možda da igraju, tako da, što se mene tiče lično, ja sam na slatkim mukama. Ne znam što... Stvarno, dok ne pogledam, ne mogu ništa da komentarišem, jer mnogo puta sam se zaletio i komentarisao i rekao neke ružne stvari, a posle kad sam pogledao, vidio sam da nisam bio u pravu, tako da ne mogu da kažem. Hvala. Pa možda i jeste. Ova ekipa stvarno ima karakter i u pravu si kad kažeš da ne odustaju, nisu odustali. Pa upravo zbog toga i kažem da nas je sreća pogledala, jer da smo malo spustili ruke, mislim da ne bi pobjedili. Pa ništa, ne bih imao ništa da dodam. Ja isto tako mislim da najvažnije u fudbalu uopšte je taj posljednji pas koji treba da bude, što se ono kaže, sažvakan za igrača koji se nalazi u dobroj situaciji. Mislim upravo da se to nije desilo. Inače, bilo je par kontri koje su mirisale na gol. Pa znači mi s te strane što eto, kolegu Stojanovića stalno pominjate zbog ovih 15 uzastopnih pobjeda njegovih, znači mi zbog toga što ćete i mene pominjati jednog dana da sam ja imao 16. Upravo samo zbog toga. Znači, evo, Slaviša, pozdravljam kolegu, ali govorit će se i za mene, tako da rekao sam i igračima, ne treba da odemo iz Crvene zvezde, da nas više niko nikad ne pominje, nego treba upravo da napravimo nešto da bi neko je nas nekad i pomenuo. Pa ja mislim da mu je došla familija iz Portugalije da ga gleda, pa je zbog toga. Ja mislim da još nije alarmantno što se toga tiče, ali po prognozi vremena iduće nedelje će biti malo toplije i bolje vrijeme, tako da se nadamo da će nas poslužiti do 16. decembra. Nadamo se da ovo završimo, jer smo zaboravili kad smo počeli.